Może samo jedno. Jednostawne. Jeden i jeden. Jedenaest. Dziłas. Beograd obuczuje. Ludy powierzyją. Tam, gdy władza siła, tu pomaże samo jedno. Jednostawne. Jeden i jeden. Jedenaest. Dziłas. Beograd obuczuje. Ludy powierzyją. Na sastanku sa Jeremićem i Jankovićem. Gde je on? Sastanak je o budžetu. Sa tajkunima. O svom budžetu. Sastanak u vizi Vaskog metra. Nije to opet nešto protiv Vučića. Ovo je nešto što ne smije da nam se dogodi. 4. marta treba da odlučite da li želite gradonačelnika koji je posvećen uspehu Beograda ili gradonačelnika kome je stalo samo do sebe i sobstvenog džepa. Zato što volimo Beograd.